Strasti u zadruzi se ne smiruju. Ljubavni parovi se smenjuju brzinom svetlosti. Nedavno je došlo do šok preokreta kada je Filip Car raskinuo s Aleksandrom, pa jurio Maju Marinković se pomiri sa njom. Novi ljubavni trougao ne prestaje da izaziva brojne komentare i stalno su u žiži javnosti. Iako je svoju pažnju preusmerio na Maju, Filip je ponovo prišao Aleks i traži od nje da razgovaraju. Jesmo se dogovorili da ćemo da pričamo, pitao je Car. O čemu? Pitala je Aleks. Kako tako? Upita je Filip. Pa šta da pričamo? Nemamo šta, rekla Aleksandra. Ja imamo 1000 stvari. Ajmo u sobu, molim te, rekao je Car.